Šta ako vam kažem da je dan kada svi oko vas hvataju samo sitnu ribu, zapravo najbolji dan da vi ulovite trofej? Zvuči ludo, zar ne? Ali danas pričamo o jednoj kontraintuitivnoj taktici, zašto baš tada treba da skinete tok crvića ili zrno kukuruza i da stavite najveći mamac kođi imate. Ustanite sa nama, jer ću vam otkriti psihologiju krupne ribe kođu mnogi ignorišu i kođa je razlog zašto vam najveći ulovi izmiču. Možda je baš ovo objašnjenje zašto godinama gledate druge kako se muče sa sičom, a ni vi ne prolazite bolđe. Pre nego što počnemo, recite mi iskreno u komentarima. Dali, kada vidite da svi hvataju sitnu ribu i vi automatski smanđujete mamaci sistem? Budite iskreni. Godinama nas uče, prilagodi se situaciji na vodi. Ako riba radi na crviča, stavi crviča. Ako uzima jedno zrno kukuruza, stavi jedno zrno. I to zvuči sasvim logično, zar ne? To je ta ribolovačka sigurica. Dođete na obalu, vidite komšiđu levu, komšiju desnu, svi nešto vuku, mašu štapovima i svi koriste iste male mamce. I šta vi uradite? Naravno, uradite potpuno istu stvar. To je ljudski. To je taj instinkt krda, želja da ne budete jedini kođi ne radi ništa. Problem je što u ribolovu krdo retko kad hvata trofeje. Krdo hvata prosek. A prosek je u ovom slučaju sitna riba. Vreme je da izađemo iz tog načina razmišljanja. Prvo, hajde da razmotrimo najveću zabludu. Kada dođete na vodu i vidite desetine ribolovaca kako konstantno vade ribu, vaš mozak automatski registruje. Odlično, riba radi kao luda. Ali zastanite na trenutak i pogledajte malo bolje. Šta oni zapravo hvataju? Male budorke, sitne deverike, peševe, ribe veličine šake. Riba tehnički radi, ali to je samo aktivnost bele, sitne ribe koja se u ogromnom broju sjatila na hranilišta. To apsolutno nije znak da je to jedina vrsta ili veličina ribe u vodi. Naprotiv, to je samo najglasnija i najaktivnija grupa. Zamislite to kao dečije igralište u parku, puno vrištanja i trčanja. Da li to znači da u tom parku nema odraslih ljudi? Naravno da ne. Oni su samo malo dalže, sede na klupi u tišini i posmatraju. Potpuno ista stvar je i sa krupnom ribom. Ta galama sitne ribe na hranženom mestu je za nju samo nepotrebna buka i gužva. A sada, hajde da pokušamo da zarunimo u glavu jedne krupne, iskusne ribe. Bilo da je to šaran od 10 i više kila, som od 20 ili štuka od 5. Ta riba nije postala toliko velika zato što je bila glupa, naivna i alava. Upravo suprotno. Preživela je ko zna koliko ribolovaca, vidjela je sve moguće mamce i sisteme. Ona je postala majstor u preživljavanju i krajnje je oprezna. Njena energija joj je dragocena. Ona neće đuriti okolo kao muva bez glave za sitnim zalugajima i tako trošiti dragocene kalorije. Krupna riba razmišlja kao lav u savanji. Lav neće đuriti miševe, iako ih ima na hiljade. On strpljivo čeka priliku za jednu zebru ili antilopu. On traži žedan, ali vredan obrok. Obrok koji će mu dati najviše energije uz apsolutno najmanđe uloženog truda. Dok se jato sitne ribe gura i tuče oko vaše prihrane i finih mamaca, ona stuži negde sa strane, možda u dubini, možda u nekom kršu i samo posmatra. Čeka grešku. Čeka da nešto veće, sočnije i lakše uđe u njeno vidno polje. I upravo tu na scenu stupa vaš veliki mamac. On je ta zebra u svijetu punom miševa. Postoji nešto što ja volim da zovem efekat zvučnog zida u vodi. Zamislite da ste na nekoj velikoj bučnoj proslavi. Muzika je preglasna, 100 ljudi priča u glas, deca trče i vrište svuda okolo. Gde ćete se vi povući? Verovatno u neki mirniji čušak, na terasu ili u drugu sobu gde možete normalno da razgovarate. Potpuno istu stvar radi i krupna riba. Aktivnost stotina malih riba na jednom mestu stvara neverovatnu vibraciju, pometnju i buku u vodi.
Той е буквално каузит буке коджи се простира около хранилища. За крупно опрезно рибо той е или сигнал за опасност, или у най-манджу руку, сигнал за нещо, що треба избегават и у широком луку. Она едноставно нече да улази от угужво. Баш зато kada svi ribolovci forsiraju jedno mesto sa tunama prihrane, najveće ribe se gotovo uvek nalaze na samim rubovima tog mesta. 10, 15, a nekad i 20 metara sa strane, tamo gdje je mirnije. Tamo gdje mogu na miru da pokupe ono što je voda odnjela iz centra gužve. Vaš posao niđe da se pridružite toj bučnoj proslavi. Vaš posao je da ponudite nešto u njima коджи stože sa strane. Jedna od najvažnijih uloga velikog mamca jeste što on služi kao filter. Kada bacite mamac veličine zrna graška ili jednog crvića, ko će prvi stići do njega? Naravno, najbrojnija i najbrža riba u okolini, a to je gotovo uvek sitna bela riba. Ona će ga progutati pre nego što ižedna krupnija riba uopšte dobiže šansu da ga primeti. Vi praktično hranite sitnu ribu i neprestano se žalite kako ništa krupno ne radi. Ali, kada stavite recimo dve velike bujile od 24 mm ili veliki file ribe ili buket glista, stvari se dramatično menđažu. Sitna riba to jednostavno ne može da proguta. Ona će možda kružiti oko mamca, čačkati ga, ali ga neće požesti. Na taj način, vaš mamac ostaže u vodi mnogo duže, netaknut, i čeka pravu ribu. On postaže selektivan. On aktivno odbija sitnu ribu i šalje pozivnicu samo onim ribama koje su dovoljno velike da ga uzmu. Dakle, velikim mamcem vi ne jurite veću ribu, već sprečavate malu da vam smeta. Hajde da se vratimo na energetsku računicu velike ribe. Svaki pokret troši energiju. Za veliku ribu, jurenje za malim zalugažima je čist gubitak. Zašto bi šaran od 15 kila rizikovao i trošio energiju da pojede jedno zrno kukuruza, kada može da sačeka i da sa mnogo manže truda usisa dve velike bojile koje mu daju 10 puta više hranživih materiža? Zašto bi veliki som jurio kedera od 5 cm kada mu je mnogo isplativiše da iz zasede napadne jednu deveriku od pola kile? Krupne ribe su ekstremno efikasne. One su evoluirale da prežive, a to znači maksimalna korist uz minimalan napor. Vaš veliki mamac im nudi upravo to, savršenu ponudu. On im šapuče, evo mene, veliki sam, sočan, pun energije i ne moram da se borim sa 100 drugih da bih došao do tebe. To je ponuda koju iskusna velika riba teško može da odbiže, pogotovo u danima kada je pritisak na vodu veliki i kada je svuda okolo haos. Naravno, ova taktika nije svemoguća i ne radi uvek i svuda. Postoje situacije kada jednostavno morate da se prilagodite i koristite mandže mamce. Na primer, usred zime, kada je metabolizam ribe izuzetno spor, veliki zalugaj može biti previše zanđu. Tada će radiže uzeti nešto sitnije. Takođe, na nekim komercijalnim revirima gde se riba non stop hrani sitnim peletom, ona je možda navikla na tu vrstu hrane i opreznaje prema svemu što je drugačije. Ali, u većini situacija, pogotovo na divljim vodama, velikim žezerima, rekama, kanalima, pravilu veliki mamac za veliku ribu gotovo uvek ima smisla. Najbolje vreme za primjenu ove taktike je upravo proleće, leto i jesen, kada je riba aktivna i kada traži hranu da napuni energetske rezerve. I naravno, najbolji signal da je vreme za veliki mamac jeste upravo ova situacija sa početka priče, kada svi oko vas hvataju samo sitne ribe. Kako izabrati pravi veliki mamac? To zavisi od vrste ribe koju ciljate. Ako pecate šarana, to mogu biti 2 ili čak 3 bojile na dlaci, prečnika 20 ili 24 mm. Može biti i veliki tigar nut ili nekoliko zrna starog, tvrdog kukuruza. Za soma ili štuku veliki mamac je veliki živi keder, file ribe ili čak cela mrtva riba poput babuške ili deverike. Za mrenu na reci to može biti velika kocka sira kačkavalija ili veliki buket crnih glista. Poenta nije samo u veličini, već i u tome da mamac bude atraktivan i da udaže jak signal u vodi.
Немojte se plašiti da eksperimentišete. Ako je najveća bujila kudžu, imate 20 mm, stavite 2. Ako je najveći keder koga ste uhvatili 10 cm, stavite njega, izađite iz zone komfora i deže je da ponudite nešto što drastično odskače od onoga što svi drugi bacažu u vodu tog dana. Budite drugačiji. Jednako važno kao i izbor mamca žeste gde ćete ga zabaciti. Ovo je greška koju mnogi prave. Oni uzmu veliki mamac i zabace ga pravo u centar gužve, tamo gde su bacili svu prihranu i gde sitna riba pravi najveći haos. To je pogrešno. Kao što smo rekli, velika riba izbjegava tu zonu. Ona je sa strane. Zato, vaš veliki mamac treba da plasirate na ivicu hranđenog mesta ili čak nekoliko metara dalje od njega. Ako ste napravili hranjeno mesto u obliku kruga, bacite veliki mamac metar ili 2 izvan tog kruga. Ako pecate na reci, bacite ga niz vodno od hranilišta. Pokušajte da razmišljate gde bi se velika, oprezna riba sakrila dok čeka da se gužva raziđe. Možda je to neki prelaz u dubinu, možda grana u vodi, možda neki kameniti deo DNA. Vaš zadatak je da joj servirate taj veliki zalogaj tačno na putu kođim se ona krece, daleko od buke i konkurencije. Ključna stvar kod ove taktike je strpljenje. Kada koristite veliki mamac, ne možete očekivati udarac na svakih 5 minuta. Možda nećete imati udarac sat, 2, a nekada ni celo prepodne. To je potpuno normalno. Vi ne pecate na količinu, već na kvalitet. Čekate taj jedan prvi udarac. Dok se ribolovci oko vas zabavljaju vadeći sitnu ribu i stalno su u akciji, vaš štab će mirno stažati. Biće trenutaka kada ćete početi da sumnjate u sebe. Gledat ćete druge i razmišljati. Možda ipak treba da smanjim mamac, oni barem nešto hvataju. To je najveći test. Morate da verujete u svoju taktiku. Zapamtite, vi ne učestvujete u istom takmičenju kao oni. Oni igraju u takmicu za 100 grama, vi igrate za 10 kilograma. Zato, kada stavite veliki mamac, upustite se, popijte kafu i čekajte. Kada se vrh štapa savije ili se signalizator uglasi, značete da je vredelo čekati, no. Nemojte podceniti vizualni aspekt velikog mamca. Ribe, pogotovo u bistrijoj vodi, u velikoj meri koriste vid prilikom pronalaženja hrane. Dok se sitna zrnca prihrane gube na dnu, jedan veliki upadaljiv mamac predstavlja jasan vizualni signal. Zamislite 2 velika bela zrna kukuruza na tamnom, mulževitom dnu. Ona se vide sa velike udължеnosti. Isto važi i za veliku bojilu jarke budže. Taj vizualni kontrast može biti ukidač koji će naterati ribu da priđe i istraži. Čak i ako nije gladna, radoznalost je može navesti da usisa mamac. To je nešto što hiljade sitnih čestica prihrane ne mogu da postignu. One stvaraju mirisni oblak, ali ne i jasnu metu. Vaš veliki mamac je upravo to, jasna, izolovana meta koju riba lako može da lucira. Ponekad je samo to dovoljno da se izazove napad. Najteži deo ove strategije često nije tehnički, već psihološki. To je borba protiv mentaliteta krda na obali. Kada ste jedini od 20 ribolovaca koji radi nešto potpuno drugačije, osjećat ćete se čudno. Možda će vam neko dobaciti, šta će ti toliki mamac, ovde nema ništa krupno. Možda će vas gledati sa podsmehom, to je socijalni pritisak. Ljudi se osjećaju sigurnije kada rade isto što i većina, ali trofeje se ne uveo u sigurnoj zoni. Morate imati dovoljno samopouzdanja da se držite svog plana, čak i kada rezultati ne dolaze odmah. U ribolovu kao i u životu, oni koji slepo prate masu retko kada stignu na neko posebno mesto. Oni koji se usude da krenu svojim putem imaju šansu da otkrižu nešto novo i da ostvare nešto veliko. Zato ignorišite komentare, verujte u svoju logiku i držite se svog velikog mamca. Ispričat ću vam jednu kratku priču. Pre nekoliko godina pecao sam na jednom velikom jezeru. Bilo je takmičenje, 100 ljudi na obali. Svi su dobili informaciju da riba radi samo na sitne mamce, na jedno zrno šetherca i par crviča. I zaista,
Prvih nekoliko sati svi su vadili sitne deverike i babuške. Ja sam iz čistog inata na jedan štap stavio dve najveće, najsmrdljivije mesne bojle kođe sam imao. Zabacio sam ga 20 metara dalže od svog hranđenog mesta. Ujedno u dubinu kožu sam pronašao markerom. Satima se ništa nije dešavalo. Kolege su me već zadirkivale. A onda usred popodneva divljački udarac. Borba je tražila 20 minuta. Na kražu na obali je bio šaran od preko 17 kilograma. Bila je to jedina riba koju sam ulovio tog dana, ali ta jedna riba je imala veću težinu nego sve ribe koje su mođe komšiđe uhvatile za jednu. Taj dan me je zauvek naučio lekciji. Nemoj da te zavara aktivnost sitne ribe. Ona je samo dimna zavesa. Vremenski uslovi i doba dana takođe igražu ulogu. Ova taktika sa velikim mamcem je posebno efikasna u žutru rano i predveče. Zašto? Zato što su to periodi kada krupna riba prirodno izlazi iz svojih skloništa i kreće u potragu za hranom. Preko dana, pogotovo ako je sunčano i toplo, ona se često povuče u dubinu ili u neki hlad, ali u tim prelaznim periodima u svitanje i u sumrak osjeća se sigurnije. Ako baš tada plasirate veliki kaloričan obrok na pravo mesto, šanse za uspeh se drastično povećavaju. Takođe, obratite pažnju na vetar. Vetar kođi duva ka vašoj obali često donosi hranu i aktivira ribu. To je idealan trenutak da probate sa velikim mamcem, jer će riba biti aktivnija i spremnija da rizikuje. Čitanje ovih sitnih znakova prirode može biti presudno. Sistem na koji postavljate veliki mamac mora biti adekvatan. Ne možete staviti dve velike bojile na tanak najlon i malu udicu. Sve mora biti usklađeno. Koristite jače predveze, vecke i jače udice. Ako pecate šarana, dlaka sistem je obavezan kako bi mamac bio slobodan, a udica otkrivena. Kod pecanđa grabljivic potrebne su jače sajlice koje štuka ne može da pregrize. Sistem mora biti dovoljno robustan da izdrži udarac i borbu sa velikom ribom. Takođe, podesite kočnicu na mašinici. Ona mora biti dovoljno popuštena da riba prilikom uzimanđa mamca ne osjeti otpor, ali i dovoljno zategnuta da možete da date pravu kontru. Svaki detalj je bitan. Pripremite se za veliku ribu, jer ako se ne pripremite, ona će vas sigurno pobediti. Najvažniji sastojak ove taktike je samopouzdanje. Morate verovati u to što radite. Ako u glavi imate crva sumnje, ako svakih 15 minuta razmišljate da promenite mamac, nećete uspeti. Ribolov je mentalna igra. Kada zabacite taj veliki mamac, morate biti 100% sigurni da je to prava stvar za taj dan. Ta sigurnost će vam dati strpljenje da čekate. Ona će vam pomoći da ignorišete sve oko sebe. Kako se stiče samopouzdanđe? Tako što jednom probate i uspete. Kada jednom na ovaj način ulovite veliku ribu, nikada više nećete gledati na situaciju na vodi istim očima. Taj jedan uspeh će vam otvoriti potpuno novi svet mogućnosti i zauvek promeniti vaš pristup ribolovu. Zato usudite se. Probajte. Čak i ako ne uspete iz prvog puta, naučit ćete nešto. Prezentacija velikog mamca je umetnost. Nije dovoljno samo da ga stavite na udicu i bacite. On mora izgledati prirodno. Ako koristite veliki živi mamac, pobrinite se da bude živahan i da se prirodno kreće. Ako koristite bojile, razmislite o tome da koristite snowman prezentaciju, gdje jedna bojila leži na dnu, a jedna plutajuća je podiže, čineći mamac lakšim za usisavanje. Možete dodati i malu PVA, mrežice sa par celih i polomljenih bojila oko mamca, kako biste stvorili utisak da je tu prirodno palo nekoliko zalogaja. Sitni detalji prave veliku razliku. Velika riba je oprezna, ali ako joj ponudite nešto što izgleda savršeno prirodno i bezbedno, radoznalost i glad će nadvladati njen oprez. Posvetite vreme prezentaciji, jer to može biti ključ uspeha. Čujete signalizator ili vidite kako se štap savija do vode. Šta sad? Prva reakcija na udarac na veliki mamac je ključna. Nemojte paničiti, nemojte naglo i divljački udarati kontru.
Велика риба често узима мамат спорие, сигурние. Пустите je да повучи метър два на илона. Дайте йой времена да прогута мамац како треба. Текунда мирно подигните щап и дайте отсечно, али не прежаку контру. Вече удица, че лакше начи свое место. Kada усетите тежину, знайте да борба тек почине. Немойте журити. Замарайте рибу strpljivo, користите кочницу на машиници. Велика риба има много снаги и сваки покушай да я насилу извучете на полие, че се вероятно завършите го битком. Ово е тренутак, коджи сте чекали. Уживайте у njemu, будите смирени и концентрисани. Наградът ще бити огромна. Често ćete čuti od drugih ribolovaca rečenicu: Ma, nema ovde krupne ribe, sve je izvađeno. To je u 99% slučajeva potpuna neistina. Krupne ribe ima u gotovo svim vodama. Ona je samo mnogo pametnija i ređe se hvata od sitne ribe. Ljudi кожито говоре su oni коджи годинама користи iste metode, iste male mamci i pecaju na istim mestima. Pošto oni ne hvataju krupnu ribu, njihov zaključak je da je nema. To je lakše nego priznati da možda nešto rade pogrešno. Nemojte da vas takve priče obeshrabre. Svaki put kada vidite nekoga da hvata sitnu ribu, setite se ovog videa i znajte da je to najbolji dokaz da u toj vodi ima i onih velikih. One su tu, samo čekaju nekoga ko razmišlja drugačije. Budite vi taj neko. Ако сте у mogućnosti, koristite marker štap pre nego što počnete sa ribolovom. To je štap sa plovkom koji vam omogućava da detaljno ispitate dno ispred vas. Tražite anomalije, tražite rupe, bregove, kamenite delove, bilo šta što odskače od ravnog dna. To su mesta gde se krupna riba useča sigurno i gde provodi većinu vremena. Kada svi drugi bacaju svoje sisteme na sumičnu ili na očigledna ravna mesta, vi možete pronaći taj jedan džep gde se križe trofej. Kada pronađete takvo mesto, zapamtite ga. Zabacite svoj veliki mamac tačno tamo, malo dalje od opšte gužve i čekajte. Ovakav strateški pristup, kombinovan sa taktikom velikog mamca, je recept za uspeh. Više ne pecate na sreću, već pecate sa planom. За край ovog djela zapamtite najvažniju ideju. Aktivnost sitne ribe nije vaš neprijatelj. Ona je vaš najbolji saveznik. Ona radi posao za vas. Prvo, ona vam potvrđuje da u vodi ima života i aktivnosti. Drugo, i mnogo važnije, ona stvara dimnu zavisu. Svojom bukom i gužvom ona skreće pažnju sa vas i vašeg sistema. Dok se svi fokusiraju na tu tačku gdje se nešto dešava, vi možete na miru, u tišini, da plasirate svoju zamku za veliku ribu na neku drugu, mirnije mesto. Vi koristite haos koji stvara sitna riba kao svoju prednost. Prestanite da gledate na tu situaciju kao na problem i počnite da je posmatrate kao na priliku. To je razlika između prosečnog ribolovca i majstora. Dakle, da sumiramo sve ovo. Kada dođete na vodu i vidite da svi oko vas hvataju sitnu ribu, to nije znak da se i vi trebate pridružiti tom festivalu sitše. Upravo suprotno. To je zlatna pozivnica da razmišljate drugačije. To je najjasniji mogući signal da su se velike, pametne i oprezne ribe povukli iz gužve i da negde sa strane čekaju pravi, veliki zalogaj. Prelomni trenutak za svakog ribolovca je shvatanje da aktivnost sitne ribe zapravo radi za vas. Ona stvara savršenu dimnu zavesu, drži drugi ribolovce zauzetim i skreće pažnju sa vas, ustavljajući vam čist put do trofeja. I to je taj aha momenat. Vi ne pucate uprkos gužvi, vi koristite tu gužvu u svoju korist. Ovaj pristup menja sve, jer prestažete da budete samo još jedan pecaroš u nizu koji kopira druge i postažete strateg koji čita vodu. Hvala vam što ste gledali ovaj video do kraja. Ako vam je ovo otvorilo oči, obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili sledeće savete i podelite video sa kolegom koji se uvek žali na sitnu ribu. A sada, ključno pitanje za vas, da vidimo kakve priče imate.
Коджи е najveći mamac коджи сте и kada stavili na udicu i šta ste na njega ulovili? Pišite u komentarima. Jedva čekam da čitam.